Aleksandra je bila u crkvenici i bilo im je savršeno. Izgledali su kao pravi ljubavni par. Aleksandri neće biti dobro kada bude saznala da je Filip jedva dočekao da je vidi leđa pa da napravi neku štetu, rekla je njegova drugarica. Znamo da je car imao romansu sa Anđelom posle Zadruge 5. Vukli su se po Beogradu i to su svi znali. Anđela je tada bila slobodna, namerno se igra sa ljudima. Rešila je da se javi caru i kada je bila u Hrvatskoj, poslala mu je poruku sa broja koji je kupila dole. On je iz prve pristao da se vidi. Izašli su na večeru, a onda ga je ona pozvala kod sebe u hotel. Pili su vino i jeli lepu hranu. Vidi se da su uživali. Svi znamo kakav je Filip. On će sada da krije da je prevario Aleks, ali kada poludi i plane, nije isključeno da će sve reći, kako bi je povredio. Daj Bože da Aleksandra ne bude povređena, jer je dobra devojka i Filipova porodica je baš zavoljela, završava Filipova drugarica.